Za Srbiju je najvažnije da mobiliše resurse, ali ne samo finansijska sredstva, nego i pravne mehanizme i institucije kako bi se uspešno izborila sa korupcijom, organizovanim kriminalom i pranjem novca. O ovom problemu u intervju za Fox govori odlazeći šef OEBS-ovog odeljenja za vladavinu prava i ljudska prava, Stefano Donati. Koji je glavni problem u Srbiji kada je reč o borbi protiv korupcije, organizovanog finansijskog kriminala i pranja novca? Glavni izazov je mobilisanje sredstava pod sredstvima, mislim na pravna sredstva, institucije, mislim i na ljude, njihovu obučenost, kao i na finansijska sredstva. Što je najvažnije, oni moraju delovati usklađeno. Organizovani kriminal, korupcija i pranje novca su složeni i međusobno povezani problemi. To su teški problemi koje jedna zemlja može jako teško rešiti za kratko vreme. To nam pokazuje iskustvo u drugim zemljama. Ključno je da imamo pravna sredstva i da ih koristimo na koordinisan način. Kako vidite trenutnu situaciju u Srbiji kada je reč o borbi protiv korupcije i pranja novca, pošto ste u Srbiji već 4 godine? Da li Srbija mora da promeni svoj politički i pravosudni sistem da bi se efikasnije borila protiv korupcije? Srbija je preduzela mnoge korisne i efikasne korake od mog dolaska. Konkretno, oformljeno je koordinisano telo za borbu protiv kriminala, pranja novca i korupcije. Doneti su mnogi zakoni, oformljene mnoge institucije koje su iz toga proizašle. Posebno je važno što je došlo do boljeg razumevanja ovog fenomena. Nedavno su ljudi počeli da shvataju da su ekonomija i finansiranje kriminala izuzetno važni. Tu je Srbija preduzela važne korake, posebno u poslednje vreme sa donošenjem novih zakona o pranju novca, o zapleni imovine proistekle iz krivičnih dela. Naravno, to su veliki poduhvati i potrebno je vreme da se dođe do rezultata, ali ja verujem da će do rezultata doći u veoma skoroj budućnosti. Mnogi stručnjaci upozoravaju da je ulaganje prljavog novca u nekretnine najčešći način pranja novca u Srbiji. Kako se to može rešiti? Mislim da je to uvreženo mišljenje u svim zemljama, ne samo u Srbiji. Također bih dodao da pranje novca kroz nekretnine nije češće nego u drugim oblastima. Mislim da treba zaštititi sve sektore ekonomije. Kada je reč o nekretninama, možemo govoriti o dva nivoa. Prvi je regulacija samog sektora i samih zakona koji se odnose na pranje novca. U tom delu, u Srbiji je u toku unapređenje tog zakona i završava se osavremenjavanje katastarskih informacija. U toku je uvođenje procedure po kojoj ćete lako moći da dođete do bilo koje informacije vezane za vlasništvo i urbanističke planove. Kada je reč o sprečavanju pranja novca, u 2009. je donet novi zakon i on sadrži odredbe koje se odnose na nekretnine kao i na druge oblasti.